Želim da obavestim vas, novinare i građane Pirota i Pirotskog okruga, da će sutra u Pirot boraviti predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić i predsednik Dragan Marković Palma, predsednik Jedinstvene Srbije. Očekujemo da dođu i predsednik partije Zelenih Srbije i predsednik Komunističke partije Srbije. Ovaj naš skup održat će se na platovu ispred 1. maja. Verovatno postavit ćete pitanje zbog čega ispod 1. maja. Pa, pod broj 1 najprostije ima prostora i mislim da je taj prostor adekvatan za takve skupove. A pod broj 2, 1. maj je bio simbol Pirota, pa možda i Srbije u jednom periodu. Pod broj 2 je zato što je 1. maj bila najbolja fabrika trikotaže na Balkanu, a možda i šire, možda i u Evropi. Pod broj 3, zato što je Socijalistička partija Srbije koja organizuje ovaj skup, partija radnika, seljaka, učenika, poštene inteligencije, i zato što imamo puno broj članova koji su radnici i bivši radnici 1. maja. Pod broj 4, zato što se Socijalistička partija zalaže za socijalnu pravdu i pravdu na rad svakog. Pod broj 5, zato što Socijalistička partija Srbije nikad nije okrenula, niti će okrenuti leđa radnici. To nećemo raditi ni sad. Verovatno će neko postaviti pitanje zašto sada? Zato što smatramo da je sada radnicima treba ta najveća pomoć. Sada im trebamo pomoći. Ne samo ovde u pitanju radnici 1. maja. Mi u Pirotu imamo dosta broja nezaposlenih ljudi. I to mora da postane projekat sadašnje ili buduće vlade Republike Srbije. Zapošljavanje radnika u Pirotu. Zato sutra organizujemo to u 15 časova ispred ulazne kapije u fabrike. Ili bivše fabrike 1. maja.